Ja se nadam da će projektanti u planiranom vremenskom periodu od, ako se ja ne varam, 360 radnih dana uspeti da rade kompletnu tam projekat opšte bolnice Pirot, na osnovu čega bi se posle radili, izvršavali i radovi. Za sada smo uspeli da rešimo tri objekta koja će biti dograđena u dvorištu opšte bolnice Pirot. To je savremeni dijagnostički centar, to je prostorije za službu psihijatrije i to je savremena nova energana. Rešena su pitanja prvog, drugog, trećeg, četvrtog sprata, odnosno svih stacionarnih službi. Kompletno je preuređen i organizovan i do sada nefunkcionalni peti sprat. Ostaje još par usaglašavanja između projektanata i korisnika opšte bolnice Pirot u polikliničkom delu, gde je skoro više od 80% završeno. Ja se nadam da će do kraja sledeće nedelje biti sve što se tiče tog idejnog rešenja urađeno i završeno.